ludi lai. Ima ni 6 stepeni. Znači, kopamo kanal, ali treba će nam ašo, ima previše korenja i mora to da se sa šovom lepo secka sa strane. Moram doteram alat i ja dostajem posle posla i da kopam. Šta ću? Odo smo, drugari, za danas dosta. Ne možemo, treba mi alata, treba mi ašov bar. Pa ću da doteram ašov, da sredim one stubiće, još dva kotura žice i da se spremim za nedelju do nedelja da iskopam ja kanal i to sve da išovim pa da se radim. Goodbye. Evo li Stefo. Ćao Stefo, hvala Burazeru. Hvala od srca, vraća brat 100 puta.